Novogodišnja atmosfera, pozitivna energija, praznici, pokloni, dočeci, toaleta, novogodišnji program. I svi to nekako volimo. Pripremamo trpezu, kupujemo i ono što nam treba i ono što nam ne treba. Međutim, ovi dani su ponekad uzrok svađe u porodici, sa partnerima. I to budu one najbanalnije prepirke. Šta kupiti, zašto to, a ne ovo, gde ćemo za novo, ja bih ovde, ja bih onde. A kako da nam praznični dani prođu zapravo u veselju i da ne upadnemo u zamke negativne energije i stresa, to će nam reći moji gosti. Srđan Popović, konstelator, i Nebojša Savić, porodični terapeut. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ja sam sad nekako malo privatno, slušali smo i Danicu i ona nam je prenosila atmosferu, ali malo i razotkrivala i vaš poziv. A posle ću vas privatno pitati kad se završi. Ali vi ste tu negde da prepoznate energiju i ukoliko smo se malo izblokirali od stresa, da ne bude ono kao što nisi došao 5:15 pa saobraćaj ne guža, pa da li onda nećemo ići na doček? Nećemo stići. I onda sve to tako kreće. A sećaš se one 97. ovo sjevinstvo? I onda se dešava da nekad možda i uplakani provedemo tu najlepšu noć, a opet može i da se dogodi da sve to što smo blokirali godinama, da tu dođe do potpune egzaltacije. Ne treba ni to, jel da? Tako je. To možda bude samo okidač za neke nesporazume koji možda traju mnogo duže ili za neka energetsku disharmoniju koja je sve prisutnija među ljudima, pa ovi stresovi koji, pošto svi imamo očekivanje od nove godine, a to je onako jedna energetska zamka. Da, ali moram da vam priznam. I što je normalno i ljudski. Ja sve kao ne. I evo, danas kad sam počela emisiju, to sam iskreno podelila sa gledalcima, onako odjavljuju se kolege, mislim, kao da je sad kao sviramo neki kraj. Ja sam se onako malo naježila, pa neka druga atmosfera, nekako potpuno na nekom nesvesnom nivou me je zapravo uradila ta novogodišnja euforija. Tako je, tako je. Kažem, to mogu da budu okidači koji mogu da egzaltiraju u ozbiljniju neku svađu i da dovedu i odnos u problem. Normalno, sve nas ta atmosfera ponese, pa se teško ili teže kontrolišemo. Ono što bih ja savjetao u tom trenutku, izbrojite do 10. Da, ono malo da spustimo loptu i ništa se strašno neće dogoditi ako nešto što smo planirali se ne desi. Jer znamo i sami još iz tinejdžerskih dana kada su te naše očekivanja, pa kao trebamo da idemo na neki rođendan, žurku i tako dalje. To će biti super, tamo će mi se desiti to i to. Pa ja ne znam lično, a i ne znam baš nekog da mu se baš sve to ostvarilo. U jednoj noći. U jednoj noći, da. Tako da ta naša očekivanja treba malo spustiti na neki realan nivo. To ne znači da ne budemo bez očekivanja, jer to je ljudski. Tako da tu malo napraviti izbalansir zapravo taj balans koji... Da ne bude sve prenapeto. Tako je. I ako postignemo, nećemo moći tako brzo da se opustimo i da uživamo u suštini, što je poenta sa onima koji smo tu zajedno i koje volimo i koji nas voli, i onda tu protok energije je mnogo teži. Da, Nebojša, evo sad kao dugogodišnji naravno porodični terapeut, šta se dogodi tu tik, može biti to već sad večeras lagano, da krenemo, ako nismo stigli da kupimo sve poklone svima kome smo planirali i da zapravo to raste, mislim, nova godina je sutra, jeste da još malo ne možemo da se identifikujemo sa tim zato što je visoka temperatura napolju, ali zaista nekako krene se od bukvalno sitnice, a onda evo o čemu smo pričali, može da se otvori čitava paleta nagomilanih stresova, što poslovnih, privatnih, ono, vi sami sa sobom, što nekog odnosa koji možda ne funkcioniše. A može da bude i čisto jedna glupost koja će da nam pokvari ono početak sledeće godine. Da, gledajte, mi živimo, pogotovo u velikom gradu, jedan vrlo užurbani život. I nekako kako se godina završava, odnosno približava kraju, kao da ta brzina se sve više i više povećava. Da, huktava se, pa to je to. To vidimo i po saobraćaju i ovako, i po gužvama, i osjećamo i sve. I naravno da to utiče na naš odnos u braku, u porodici, pogotovo ako smo pod nekim drugim pritiskom, stresom. Možda nam ova godina nije baš ispunila naša očekivanja, pa postoje određena doza nezadovoljstva. A opet, svi mi na neki način vučemo neke nerazjašnjene konflikte. Možda ih guramo po tepih, možda ih ignorišemo, ali oni su i dalje tu.
Tako da gde god mi idemo, oni nas prate. I onda u takvim nekim situacijama, kao što je recimo ova sada, gde smo svi sa kratkim nekim fitiljem, onda te neke nerazjašnjene stvari se pojavljuju u onom trenutku kada mi to najmanje želimo. I onda kažemo ono što ne mislimo i ponašamo se što uopšte nije u skladu sa nekim našim karakterom i vrednostima, pa onda napravimo štetu. Mislim da tu ima i ta očekivanja. To je vrlo interesantno, to primećujemo u razgovoru recimo sa mojim klijentima i sa ljudima. Ta jedna atmosfera gde se od nas očekuje, to je malo kao i nametnuto sada, da mi po svaku cenu budemo srećni sada. Da mi po svaku cenu budemo... To je neki generalno trend, ne vezano samo za doček nove godine. Tako je, ali ovde se još više to je vidljivije i očekuje se da mi svi budemo lepo raspoloženi, radosni, da ostanemo celu noć, da uživamo sa prijateljima, da uđemo u novu godinu sa puno prijatelja okolo. Tako da postoji jedna populacija koja svake godine sve više i više raste. To su ljudi koji su sami tokom praznika. Tako je. I onda imamo poraz depresije, neverovatne, upravo zove ta praznična depresija. Tako je. To smo mi čitali na zapadu, pa smo mislili da oni su otuđeni. Međutim, to mi imamo ovde. I sami su iz dva razloga. Prvo, sticajemo okolnosti nepovoljnih. Izgubili su možda voljenu osobu, a onda je to vrlo teško prva nova godina bez nekoga ko nam je puno znači. Prvi Božić, prvi rođendan bez nekoga. A drugi imamo mi osobe koje su same na osnovu svog sobstvenog izbora, jer biti sam ne mora da znači da čovjek usamljen. Tako je, slažem se u potpunosti. Tako da, bolje je možda biti sam, iskreno sam, nego okružen nekim lažnim prijateljima i tako dalje. Tako da i tu imamo, ali generalno jedni i drugi, da kažem i porodični i ovi koji su sami, sve više osjećaju taj pritisak kao da je to nešto nametnuto, po svaku cenu mi moramo da budemo srećni. Okej je da budemo ravnodušni, okej je da budemo tužni i da jasno ispoljimo svoje emocije. Da, potpuno jasno i to je nešto što bi prosto trebalo da nas prati tokom čitave godine. Evo ovo o čemu sam sada priča, a to je sada da mi nešto moramo. Često se ne desi da ne bude tako ovo što ste rekli, pa tu budu onda iznemerene očekivanje da se to ne dogodi sve u toj noći. Ali opet stičem utisak da postoji ljudi koji su nekako malo umirili tu čitavu priču, pa onda ostavljaju doček nove godine za neku dnevnu varijantu i za taj spontani susret sa prijateljima, poznanicima. Znate, kao nekad, to više baš ne postoje, ali kao nekad smo šetali Knez Mihajlovom i znamo sigurno da ćemo naleteti na nekog na koga znamo. Možda je to takođe isto jedan od recepata, ne sve u poslednji dan, kosa, nokti, već ja sad ne znam šta je to sve mladim damama. Kupovina. Zašto poludimo toliko? Ovo nije normalno što se dešava u tržnice. Znate šta, to energija se širi, ne možemo je baš tako da mi iskontrolišemo tako lako. I pogotovo kada smo u grupi i kada je to sve oko nas, onda nam to još teže ide. I kako se prenosi, lako upadnemo u to. Međutim, osobe koje malo više rade na sebi i koje su svesnije, lakše naprave distancu. Kaže, ok, šta meni prija, ja ću to. Ne moram baš sve da bude isto. Ne moram da se isto ponašam kao svi ostali. Ne u ekstremu. Ne moram uvek ruska salata. Mislim, složit ćemo se svi. Bitnije je društvo i atmosfera nego sve ostalo. Možemo da imamo i najskuplju trpezu, a da se gledamo popreko i da nam se to u želucu prevrće, a da kao trebamo sad, ispunili smo neku formu novogodišnju, da to bude sve što smo zamislili, a u stvari osjećaj je bolje da nije to. Bolje da nije to, ajde da ga zaboravim. Tako je. Što pre da ga zaboravim. Da, ta repeticija, a također ovo kada sam rekla ruska salata, zaista sam mislila na sve to već ustaljeno, kićenjelke, sve to što mora tako da bude. Jel mora tako, Srđan, ili prosto možemo malo drugačije? Možemo sutra da prošetamo pored reke? Gledajte, postoje neke tradicije. Nova godina, Božić, to su neke praznici koje se povezuju sa prijateljima, sa porodicom. Postoje neke porodici imaju određene tradicije, gde se sprema, ne znam, jagnjeće pečenje ili se peče but ili ruska salata ili ova salata. Da, tako da na neki način zavisi ove, ali te tradicije su u stvari dobre, ali ne treba robovati tradiciji i neka navika. Poenta je da nam svima bude lepo i da budemo okruženi ljudima koje volimo
i koji su nama dragi i da, kako ja volim to kako Amerikanci to kažu, stvaramo dobre uspomene. Aha. Tako u tim stvarima. Ali evo da kažem još jedan aspekt ovih novogodišnjih praznika. Počeli smo s tim kako da se ljudi ne posveđaju. Pošto dugo radim sa bračnim parovima, ja imam jedan prazan hod u svom poslu. To je otprilike od Svetog Nikole do Srpske nove godine. Ništa nema, niko ne dolazi. Niko ne dolazi na savjetovanje. To ne znači da ljudi nemaju problema. Jasno mi je. Jednostavno sklope primjerje što ja kažem. A sklopi se primjerje. Zato što sad dolazi nova godina, Božić i sve to. Pa ajde, sve neslaganja ćemo sad ostaviti po strani. Pa ćemo ovdje sad da provedemo kvalitetno ove praznike. Pa onda ćemo ponovo da otkopamo ratne sekire kad se sve ovo vrati, da se vratimo na neku. Da, tako da ima i toga. Posle Srpske nove godine vraćamo se na stav. Tako da ima i toga. I to je isto jedan utisak koji praznici imaju, uticaj koji praznici imaju na porodice. I vam to iskustvo profesionalno kada govorimo o porodičnoj terapiji, da upravo to da je najveći problem stavljanje problema pod tepih, nerazgovaranje i da onda može da se dogodi ta inicijalna kapisla pod pritiskom ovoga kako sve treba da izgleda i onda da izađu problemi. E sad, jel postoji i ovo kao izbrojite do 10, kao nemojte večeras? Koji je vaš savjet? Pa prvo, kad govorimo o problemima, ljudi kad dođu na savjetovanje, većina njih smatra da je nešto loše ako imaju neki konflikt. Znači, konflikti su normalna stvar u svakom odnosu. I uopšte nije poenta da jedan brak, ja sad govorim kao bračni savjetnik, to važi naravno i za odnos između dva prijatelja, prijateljice i tako dalje. Dobro, i to je važno. Da, nije poenta da se ljudi ne posvađaju. Ako ste s nekim bliski, ako ste zaista svoji, ako imate neke principe, pa normalno je da ne može da se slažete čak i sa najboljom drugaricom i sa osobom s kojom ste u braku. Tako da u čemu je razlika? Uspešni brakovi znaju kako da reše probleme. Ne guraju ih po tepih i rade na tome. Možda ne uspeju iz prve. Možda im treba pomoć stručnog lica, ali rade na tome. Što je gospodin Srđan rekao, rade na sebi. Mislim, to je jako jedna fraza, ali je jako bitna u celoj ovoj priči. A neuspešni ili ne znaju kako da reše, ili jednostavno... I to je zamka. Ili jednostavno krenuli su, pa još gore je bilo. Jedna rečenica koja njima kažem kao savjet jeste u tom trenutku kad su emocije sve na 10, znači sve smo onako u plusu, maksimalno sve osjećanja i više sve kočnice su pukle. Ja im kažem jednu rečenicu koju neko je jako bitno u tom trenutku da kaže, a to je ti nisi moj neprijatelj. Mada u tom trenutku izgleda kao da je najveći neprijatelj na svetu. Jer šta je poenta? Ako mi napadamo jedan drugoga, problem raste. Problem je negde sa strane. Ako mi napadamo jedan drugoga, problem je bezbedan. Ali ako zajedno se udružimo i napadamo problem, onda smo na dobrom putu da nešto rešimo. Da nešto rešimo. Kažite, služa vas. Ako mogu ja da se nadovežem na ovo izlaganje, moj savjet bi bio da naučimo da praštamo. Bez praštanja i otpuštanja teško izlazimo iz problema. Lak taj proces praštanja? Nije. Nije, ali to se uči. To se uči. Ovi koji učestvuju na mojim radionicama, oni kroz učestvovanje u tuđim radovima i tekako uče, jer nema rešenja bez praštanja i otpuštanja. Ja radim sa energijama. Tako da, to je jedna stvar. Druga stvar, naučeni smo da se sa problemima i da probleme posmatramo na jedan, po meni, pogrešan način. Imamo tri načina koje su sva tri pogrešna. A to je da se borimo. Da se bojimo? Borimo. Borimo, aha. Znači da se borimo sa problemom. Dobro. To smo čuli 100 puta. Dobro. To na svakom koraku. Ne u Srbiji, na planeti. Dobro. Drugi, da ga stavljamo po tepih. Dobro. I treći, da čekamo neko drugi da reši. Nijedan način nije dobar. Zanimljivo mi je ovo oko borbe. Pošto je to negde opšte menstruka, što kao mnogo sam ja borim sa problemima. Ja ću da pobedim. Nema pobednika sa problemom. To na radionicama energetski može da se vidi kada prestani za problem, pa sad neki tamo fizički kontakt, neko hoće da izgura problem. Ovo kaže, iako je fizički, pa ti što me više guraš, a ne znaju ko je ko na mojim radionicama. Da, to znam, da. Što me više guraš, ja sam sve veći. I ako me izguraš odavde, ja ću se vratiti. Ja rastem. Ja rastem, vratit ću se, razbit ću te. Dobro. Tako da, problemi po onome, pošto ja se bavim i istraživanjem i imam svoju metodu
i tako dalje, patent. Ono što sam do sada naučio, pošto ne može da se baš lako i brzo nauči i mislim da za ljudski vek je previše kratak za to, ono što sam do sada naučio je da probleme treba da iskoristimo da učimo od njih menjajući sebe. Znači, kada menjamo sebe, onda drugačije vibriramo i tako prevazilazimo probleme u zahvalnost što smo se promenili i postali bolji i pametniji. Tako možemo da prevaziđemo probleme. Problemi su svuda oko nas. Sada ovde pričamo o problemima u međuljudskim odnosima, pre svega o porodičnim problemima, koji takođe mogu budu, iz iskustva pričam, totalno na nesvesnom nivou. Imam iskustva sa porodicom. Šta to znači? To znači da ne mogu ozbiljno ni o čemu da se dogovore. Znači, imao sam klijente... Šta nam to ukazuje? Zašto zapravo to stanje ukazuje kada je odnos dvoje ljudi u pitanju? Ja radim i na konstelacijama i sa dušama. Često je da naše duše kroz naše živote, ne često, nego to je osnovna stvar, uče, razvijaju se i rešavaju neke svoje ranije neprevaziđene traume. Nisam još nikada naišao na porodicu da njihove međusobno duše se ne poznaju iz prethodnih života. I nerešene te konfliktne situacije može da budu ekstremne, da recimo dete koje nije ni peti razred osnovne škole, odličan đak, primeran đak i tako dalje, majci kaže ubit ću te na spavanje. Šta se desilo? Desilo se da... Da to priča iz prethodnog života koja nije razjašnjena, odnosno neki odnos, konflikt. I to smo rešili na takav način da kroz meta konstelacije dođe do pomirenja energetske ravnoteže između njih i on uopšte nema tu potrebu. A plus, majka je dečji psiholog i ona mi kaže, Srđane, ja ako ovo prijavim, moje dete će završiti tamo gde ga ja teško ću ga vidjeti. Da. Ja neću da kvarim sada, ali kažem, ima raznih nivoa zbog tih nesporazuma. Možemo ih osvestiti. Nešto možemo sami, nešto ne možemo sami. Tu je i moj kolega i ja, pa nek svako bira. Ima i treći, i peti, i 25. Tako je, šta mu se više sviđa. Ali ako ništa ne preduzimamo, neće se samo rešiti. Nema, mislim, to bi bilo lepo da se samo nešto reši, ali ozbiljnije stvari se ne mogu samo rešiti. Da, mi imali prijatelja jednog starijeg, zapravo tatu moje prijateljice, koji je govorio, onako stare beogradske škole, on je govorio, to što ste se opteretile sa toliko tim problemom, proći će vreme, nekako će se već to razrešiti tamo negde. Ali očigledno da to, pogotovo kada govorimo o međuljudskim odnosima, to nije dobar savjet. Moramo da razgovaramo i moramo da ih prevazilazimo. Mi ne možemo da čitamo misli jedan drugom. Da, i to je tačno. Jedini način jeste da razgovaram. Ja bih se samo dovezao na ovo vezano za opraštanje koje smo pomenuli. Mislim da je to jako, jako bitna komponenta za jedan zdravi odnos. Postoje stvari koje je lako oprostiti, postoje stvari koje je teško oprostiti i to je proces i neki put je potreban neko da nas vodi kroz sve to. Jer oproštenje, nema isceljenja bez oproštenja. Ali oproštenje nije automatski lek da će bol nestati. Jednostavno, to je, kao što kažem, ovaj proces. A sa druge strane, evo, prošao je jedan Božić, a da imamo drugi, nekako je hrišćanski je praštati. Mi smo nekako u tom, da kažem, periodu godine. Da, mi to tako izgovaramo, da. Ali mi to tako sad izgovaramo, kao da je to neka potpuno tako prirodan proces. Mislim da je to proces koji traje, prvenstveno, da tu sad postoje nekako te neke energije koje nas uslovno rečeno, ja to sad tako doživljavam, nekako napadaju, pa stalno kao pa ne, pa ipak si bio povređen, pa da li možeš da oprostiš, što je niz nekih pitanja koje zapravo nisu dobre za našu dušu. Ali onda nam možda treba neko ko će nam na tom putu prosto nas naučiti kroz koje mi to korake treba da prođemo, da bismo zaista se iscelili iznutra i rekli, je, oprošteno ti je stvarno, ali ne sa tim nekim zarezima i nesigurnosti. Normalno je da mi imamo otpor prema tome. Jer ako nas je neko povredio i onda mi dižemo automatski neke zidove i neke odbrambene mehanizme, ili, i tu imamo i naravno druge aspekte, ponos,
sebičnost, što ja njemu da oprostim. On je me, neko on dođe meni da se izvini, inat, prkos i tako, tako neke stvari. Onda ljudi misle, ako se ja dođem da tražim oproštenje, da ću ja kao ispati sad kao ponižen ili manje vredan ili slabić i tako dalje. Samo veliki i jaki ljudi su sposobni da oproste. Na pravi, to je čist. I mi ne opraštamo. Oproštenje nije, ja se slažem sa tim što si uradio. Naravno da ne. Oproštenje je, to je neko lepo rekao, to je kao da puštamo zatvorenika iz zatvora, a shvatimo da smo mi bili taj zatvorenik. Da, da smo mi zapravo bili zatvorenik te svoje... Neopraštanje je mnogo loša stvar, aj tako da kažemo. I kako to neopraštanje je tako nagomilano, prosto i u jednom odnosu, nekako se fokusiramo u ovoj priči na odnos dvoje, ili dve, ili dvoje, nije važno, ali kako to nagomilano neko nezadovoljstvo, i to se često dešava, da kažem i to neopraštanje, ovo ti je prošlo, ovo ti je prošlo, ovo sam oćutala, ovo sam odbrala do 10, nema veze, u bazično si dobar čovjek, pa šta se na kraju dogodi sa takvim odnosom? Gledajte, neopraštanje donosi gorčinu. I sad svi znamo neke starije ljude, ajde da kažem ovako već pri kraju života, koji su gorki. Pa ja sam dosta razmišljao o tome i razmišljam, pa šta je te ljude, toliko su 70-80 godina, šta ih je oblikovalo, šta ih je dovelo u to stanje, šta su uložili u sebe, naučili tokom svih tih godina, životno iskustvo, nema veze to samo sa obrazovanjem. I u stvari to neopraštanje, te povrede od bliskih ljudi i to neopraštanje čini da su te povrede, iako su se desile pre 20-30 godina, uvek sveže. Uvek sveže, jer neopraštanje stalno ne da te rane zacele. Tako da je to vrlo toksično za jedan odnos, pogotovo u braku. Ja hoću da kažem, ja se baš i time između ostalog bavim, zato što... Evo, sad smo nekako na intuitivnom putu se osjećamo i prepoznamo. Zato što kroz konstelacije nemamo ograničenja u prostoru i vremenu i možemo da odemo u bilo koji prostor i vreme da nađemo tu konfliktnu situaciju koja direktno korespondira energetski sa našim problemom. Kad pričamo o praštanju, jako je važno, jer ja bez praštanja i otpuštanja, znači, ok, oprostio sam. A šta znači otpuštati? Šta znači otpustiti? Otpustiti? U jednom odnosu. Znači da više to ne spominjemo. Ok. To je stvarno gotovo. Gotovo je. Ali ne možemo da oprostimo drugome ako ne možemo sebi. Kao što ne možda volimo nekog drugog ako ne volimo sebe. A šta to tačno znači? Toliko puta smo čuli tu rečenicu. Koliko mora da bude zrelosti, koliko poznavanja, koliko utemeljenja u nekoj porodičnoj ljubavi, a nije kod svih takav slučaj. I koji je to model? Kako mi to učimo da volimo sebe? Sad ja da kažem to u jednoj rečenici, to bi bilo... To bi bio baš izazov. Evo, ako uspete, čestitam. To neću moći, to znamo bojice da to neću moći. To je proces, kao sve što je proces. Mi ne možemo da menjamo nikoga, možemo samo sebe. I onako kako mi vibriramo, tako nas drugi i svesno i podsvesno doživljavaju i tako se ponašaju prema nama. A između ostalog, znači radom na sebi, ličnim rastom i razvojem... Možemo da isfoliramo vibraciju? Ne možemo. Ne možemo. Da je zamaskiramo, da budemo neko drugi, da odigramo. Ne možemo. Zato što i kuće će da osjeti našu vibraciju. Oni najtačnije. On zna tačnije. Izvinjavam se. Tako da, jako važna stvar, a nismo je još uvijek pomenuli, a da ne preskočimo, je komunikacija. Znači, kada komuniciramo na pogrešan način, to samo gomila probleme. Ako mi ne saopštimo drugoj strani ili grupi ili pojedincu da nam nešto ozbiljno smeta, da nas to povređuje, ali ta komunikacija treba bude asertivna komunikacija. Šta to znači? To znači da, to je termin koji je ustanovio relativno skoro 70. godina psiholog iz Italije, to znači komunikacija. Nikog ne vređa, mirno saopštavam drugima da mi to i to smeta i da se više ne ponašaju prema meni zato što me to povređuje. Ali isto to obraćam pažnju šta nekome drugome smeta i ja više to ne radim tom drugome.
Tako da na zapadu, mislim sad u Evropi, u prvim razredima osnovne škole imaju posebni časovi asertivne komunikacije. To je blagodet. Mora da se nauči. Blagodet. Ne, mora da se nauči. To ide i kroz vaspitanje, to ide kroz porodicu. Porodica nam je baza. I tu mi kada dođemo na... Ja sa svojim klijentima prvi rad je primarna porodica. Znači, ono došlo sa nekim problemom. Ja kažem, ok, mogu si da radiš na drugom mestu 20 radova, 50 radova kod drugih mojih kolega konstelatora. Ja počinjem od primarne porodice. Ako tu nije temelj energetski dobar, pa mi ćemo se družiti do besvesti. Što moj nije cilj, ali nećemo postići odgovarajući rezultat i mogući rezultat. I evo, ulazimo, bukvalno nam je ostalo još minut da zaključimo, a negde smo svesni da bismo ovim temama mogli... Tek smo otvorili. Nas dvojica smo tek počeli. Da, i meni je vrlo inspirativno, ali evo, neka vrsta kratkog saveta, naravno sa najlepšom mogućom energijom i željom prema gledalcima, da zaista ova naredna bude bolja, lepša, uspešnija i naravno... Zdravlje, to je ono što je neizostavni deo, da bismo sve to mogli da realizujemo. Pa ima jedna pesma Bajagina... A da se ne posvađa. Taban posla. Ima jedna pesma Bajagina od bižuterije do ćilibara. I baš tako počinje godine nižeš kao da su perle od bižuterije do ćilibara. Ja često svojim klijentima tako kažem, ajde pogledaj ovu godinu. Kakva ti je bila? Bižuterija ili dragi kamen? Šta je moglo da bude bolje? Kako je bila 2022. Ona je bila takva zbog odluka koje smo ranije doneli. Kakva će biti 2023. Biće onaka zbog odluka koje donosimo sada u sadašnjosti. Tako da više ne možemo da utičemo na 2022. Ali možemo, koliko je nama ljudima u stvari po nekoj kontroli. Tako da je dobro da sada razmišljamo o tome kako će nam biti 2023. Bižuterija ili dragi kamen. Ako donesemo neke dobre odluke i postavimo neke realne ciljeve i radimo na tome i preko godina, ne samo preko praznika, kao što smo rekli, gradimo dobre odnose sa samim sobom i sa ljudima oko nas, onda možemo da budemo zadovoljni i sledeći godine u ovo vreme. Moja poruka je da radimo na sebi. Na svom ličnom rastu i razvoju, jer ako nismo dobri za sebe, nismo ni za druge, neće nas ništa, neće se samo desiti. To nam je dato i to je između ostalog i ozbiljna svrha našeg života. Tako da, radeći na sebi, učeći, menjajući se, postajući bolji ljudi, bit ćemo bolji i sebi i drugima i samo tim i svojoj sredini. Imat ćemo šta i da im prenesemo, jer sve ono što ne rešimo sada, čeka nas kasnije. A kada to čeka i sledeće generacije, ti nesporazumi. Znači, imamo decu, roditelji se nisu slagali, svađali se stalno. Šaljemo im energetsku poruku kroz prostor i vreme da će oni teško... A to ne želimo da činimo. Tako je, svi volimo svoje vreme. Evo ja bih samo dodao reči majke Tereze koja je rekla, ako želiš da menjaš svet, idi kući i voli svoju porodicu. Hvala vam veliko što ste bili gosti, baš mi je zadovoljstvo. Rekla sam vam, vi kažete radite, pa je li traje emisija još? Pa da, traje, evo, ja sad očekujem nekako 2023. Lepo se pripremam u dobrom i kvalitetnom društvu. Srećno vam bile i svim vašim gledalcima. Hvala veliko, takođe.